Pre 800 godina grupa ljudi je pisala knjigu na pergamentu. Ovo je priča o onima koji su je čuvali 8 vekova. U početku beše reč. Miroslavljevo jevanđelje. Pre 2 godine u prostorijama Agencije Alternativa Boško Savković je okupio jednu malu ekipu sa željom da snimi dokumentarni film o Miroslavljevom jevanđelju. Ovo je jedan od projekata koje možeš da uradiš samo sa prijateljima, sa ljudima koji ti veruju i kojima ti veruješ. Nije bilo uvek ni para, niti uslova da se spava u dobrim hotelima. Ko zna gde smo i putovali noću i šta smo se radili, ali moraš da imaš poverenje u ljude i da znaš da ti ljudi tebi veruju. Po zamisli da se obiđu sva mesta i napravi put kuda je prošlo Miroslavljevo jevanđelje, znao sam da dosta košta. Međutim, isto tako sam znao i da je Boško uporan čovek i da će to, ako želi, isterati do kraja. Tako je i bilo. Predložio mi da radim dokumentarnu seriju o Miroslavljevom jevanđelju. Moram priznati da sam bio zatečen. Prenoćio sam i shvatio da mi daje možda i najveću šansu da pokažem šta znam i šta ne znam. Kada je Boško Savković došao do mene i pitao me da li bih hteo da radim muziku za njegov dokumentarni film Miroslavljevo jevanđelje, ja sam to prihvatio odmah. Jednostavno sam shvatio da je to nešto što će biti drugačije od svih ostalih filmova u kojima sam ja radio i generalno koji se bave takvim temama. Sreli smo se na tenisu slučajno posle 5-6 godina. Kaže, sine, čujem da radiš onaj film, mogu ja da radim muziku? Ja kažem, pa možeš Kiki, ali džabe. I on kaže, važi, nema problema. Čim je džabe i babi je drago, a zaista nismo imali para da platimo gomilu stvari. Godine 1891. Hilandar posećuje Ljubomir Stojanović, tada vodeći srpski stručnjak za staroslovenski jezik i književnost. Osnovni cilj njegovog putovanja je proučavanje Miroslavljevog jevanđelja. Evo i za Mike Manojlović bi rekao nešto. Evo čovjek je danas u Bugarskoj. Navatavali smo se za ove njegove ofove na putovanjima između Brisela, Berlina, Torina, Sankt Peterburga, gde snima sada Dostojevskog. Čovjek ne leti avionom, ima frku od aviona, putuje kolima, putuje vozovima. Koji je sniman u filmu je rađen u 11 sati uveče u jednom studiju u Birčanovoj ulici, na frku sam ga navatao, izvukao sam ga maltene iz gaća, jer sam znao da ako to sad ne uradim, da neću uraditi naredna 3 meseca, moralo je da se dela. Uglavnom, ljudi su pomogli, shvatili su šta radimo, kako radimo i pored toga što novca nije bilo, mislim da se to ne vidi u finalnoj verziji filma. Fridrih Barbarosa priprema krstaški pohod da oslobodi Hristov grob. Srpski vladar, veliki župan Nemanja, pokušava da iskoristi ta kretanja i još više proširi svoje teritorije na račun Vizantije. Usred tog vrtloga, na mestu gdje i danas vreme gotovo stoji, izolovano od ostataka sveta, jedna grupa ljudi piše knjigu na pergamentu. Kada smo se prvi put okupili u prostorijama Agencije Alternativa, ja nisam imao preciznu ideju šta hoću s ovim filmom. Znao sam da je priča neverovatno, totalno ludačka, da ljudi u Srbiji ništa ne znaju o tome, da se više o tome zna u inostranstvu i da je juna te godine Miroslavljevo jevanđelje ušlo u UNESCO biblioteku pamćenja sveta. Krenuli smo za Bijelo polje, odakle je krenulo i Miroslavljevo jevanđelje. Zemni ostaci humskog kneza Miroslava bili su pohranjeni u crkvi Svetog apostola Petra. Na ulazu u crkvu, u pripratu, sa desne strane, nalazio se sarkofag sa njegovim tijelom. Crkva je 3 put pretvarana u džamiju. Prvi put, odmah posle seobe Srba pod Arsenijem III. Čarnojevićem, i nekoliko puta je bila crkva, džamija. Snimanje je trajalo nepunih godinu dana. Obišli smo Albaniju, Rusiju, Krf, Grčku, Austriju, Rusiju, Crnu Goru, Hrvatsku i tako dalje. Težak način rada, jer jednostavno mi u ovoj zemlji ne možemo da radimo
punim plućima, ne možemo radimo sa najboljom tehnikom i uvek si nešto skraćen za dan, dva snimanja. U stvari, to smo sve zajedno nekako, čini mi se, uradili iz nekakvog inata i Boško je sam nazvao tu moju muziku, prvu temu, nekakav balkanski, srpski inat. Kada se nešto radi sa ograničenim sredstvima, onda moraš da budeš spreman na sve. Tako i Veljko Topalović bio spreman da kroz Beč, kroz Petrograd, kroz neka razna druga mesta ide kostimiran po ceo dan i na 36 stepeni. Mi nismo imali šminkere, nismo imali garderobere, nismo imali mesto gde možemo da se presvučemo, nego se obučemo onako u jesenjina, što kaže Veljko, ujutru i šetamo se po Petrogradu čitav dan. Veljko i ja smo pisali scenariju zajedno i svako večer pre snimanja se govorimo tačno gde je zagrada, gde je zapeta, gde je tačka, šta se kaže, kako se kaže. Međutim, Veljko je svako jutro imao neke izmene, neke nove ideje, što je dovodilo veoma često ekipu do ludila, pošto uglavnom nismo imali vremena za razne izmene, ali na kraju to se ispalo dobro. Zaboravi šešir. Ja mrzim da glumim i mrzim da putujem, ali život to tako napravi. Da sam Beljio najgori deo ekipe, učili su me da gledam u tu kutiju, da ne gledam njih koji brbljaju tamo iza, napadaju me kranom i tako dalje. Valjda sam se nešto popravio. Otkrivenje čitavog ovog snimanja za meni, za čitavu ekipu je bio otac Sava, iguman manastira Rača u Kredrine, gde se Miroslavljevo jevanđelje čuvalo tokom Drugog svetskog rata. Kad smo došli do njega i kad smo mu objasnili šta hoćemo da radimo, on mi je pokazao pismo svog vladike i rekao, znate, ja imam u ovom pismu zabranu da govorim bilo šta za televiziju, za novine, za radio i tako dalje. On sam ga pogledao i pitao sam ga, je li vam vladika zabranio da glumite? On kaže, nije. I tako je otac Sava postao glumac, znači, mislim da je on odradio najbolju svoju rolu. Poželimo se mi tako ocu Savi, našem novom članu ekipe, kako nam je teško, kako nas niko ne razume, kako je komplikovano sve ovo snimiti i on nas gleda i kaže, deco moje, da vi znate kakve su tek bile Hristove muke. I spakuje nas sve i odvede nas na svoj ribnjak, da pecamo šarane, babuške i ostalo. Beži bre, amaterčino jedno. Meni je vrlo neprijatno ovde sa amaterima da pecam. Čekaj, Vuk, zamaraj! Stani, Vuk! Stani, drži me, pašću, pa stani. Stani, to. Ajde bre, vadi to napolje, da se brukaš ovdje. Sam me zamorio, jesam. O, vidi. O, mala. Samo vi arčite tu traku. Pa gde je traka bre, si lud, to skupo. Što se tiče ekipe, to je Gaša najbolje objasnio crkvenjaku kad ga je pitao ko šta ovde radi. Pa je lepo rekao, ovo ti je mutavi narator, ovo ti je ćoravi vozač, ovo ti je gluvi tonac, ovo ti je režiser bez ideje i na kraju je došao do Boška, kaže ovo ti je producent bez para. Veljko i ja smo zajedno radili na ovom scenariju. Ja sam dosta sujetan, Veljko je sujetan i imali smo razne sukobe oko ovoga kako reći ovu ili onu stvar, ali mislim da je prvo iskustvo pisanja nečega u dve ruke da se postavilo kao jedan vrlo dobar posao i da će na kraju to ispasti na dobro. Trebalo je njihov scenariju, koji je bio praktično putopis, sprovesti u delo i to izmešati dva mirisa, miris dokumentarnog žanra i igranog. Praktično jednoglasna odluka bila je da kapitulacija ne dolazi u obzir, tako da je krajem novembra 1915. godine doneta konačna odluka o povlačenju jedinim slobodnim pravcem. Jedan je išao preko Crne Gore, dok su dva vodila preko Albanije. Nekoliko dana kasnije Lević, Stevčić, Miroslavljevo jevanđelje i netaknuta državna blagajna iz Brindizija dolaze na krv. Kraljevina Srbija, ne potpisavši kapitulaciju, nastavlja da funkcioniše na ovom ostrvu pod međunarodnim protektoratom. Po značaju koji je srpska vlada davala očuvanju duhovnog i kulturnog identiteta nacije, govori i činjenica da se ovde na Krfu našlo i Miroslavljevo jevanđelje. Pravo otkriće je bio Petrograd, Sankt Peterburg, ti kanali Venecije, zgrade veće od zgrada u Parizu, fantastično osvetljene, sve iznova okrečene i te bele noći od 1 do 3 je neko ljubičasto nebo iznad svega toga, to je stvarno kao da smo bili u nekoj crnoj rupi, nismo mogli da verujemo. 4 noći nismo spavali,
ali baš zbog toga što smo uživali u toj lepoti. Kad smo radili scenarij, ni u najvećem ludilu nismo mogli da zamislimo da ćemo imati u rukama original Petrogradskog lista. Bili smo u Petrogradu i bili smo u situaciji da držimo Petrogradski list u ruci. Čak na insistiranje da li možemo i da pređemo malo tu po biblioteci nekoliko metara sa njim u ruci, rekli su nam pa zašto da ne to, to je samo parče pergamenta. Tako da i Veljko je uspio da uradi scenu gde ulazi i izlazi pod miškom sa Petrogradskim listom, sa originalom, jedinim parčetom, jedinim delom Miroslavljevog evanđelja koji fali originalu. Idemo sada za Dubrovnik, vidjet ćemo kako će biti. Morovični Dubrovčani savladali su srpsku flotu. Godinu dana kasnije, 1185. 1. jula, Miroslav se pojavljuje s opsadnim spravama iznad Dubrovačkih zidina i počinje iz katapulta da zasipa grad. U ovom ugovoru potpis Miroslava kao i Stefana Nemanje nije potpis, nisu slova, nego je križ. Iz toga se naravno zaključuje da nisu bili pismeni. Ali to što Miroslav nije bio pismen, a po njemu se zove jedno evanđelje, nije ništa strašno za to vrijeme, za drugu polovicu, za kraj 12. stoljeća. Krst je bio skoro pravilo da se piše na početku svakog teksta, našto na kancelarijama koje su imale tradiciju, kao što je recimo kancelarija Dubrovačka, odnosno Dubrovački arhiv. Ali ne samo na njima, i na natpisima u crkvama, natpisima u kamenu i tako dalje. Mi smo narod koji jako malo pamti i zato su mu potrebne materijalne stvari koje će ih podsjećati, koje će ljude podsjećati ko su, šta su i odakle su. U svakom slučaju, mislim da smo uradili nešto što će možda biti lektira za buduće đake, za mnoge ljudi koji ne znaju uopšte šta je Miroslavljevo evanđelje, koliko znači za sve nas i da je to možda jedan od retkih stvari koje nas vezuje sa velikim i bogatim narodima. Najveći problem je definitivno bio stići do manastira Hilandar i snimati na Svetoj gori gde je snimanje zabranjeno. Posle 7-mesečnih dogovora, pregovora, nekako smo uspeli da nađemo oca Metodija, igumana manastira Hilandar, zamoli ga za blagoslov, gledao nas i slušao 10 minuta i samo je rekao pazite kako ćete da iznesete trake. Dobili smo blagoslov od oca Metodija da snimamo u manastiru Hilandar, ali nismo dobili blagoslov od grčke policije koja je krstila Svetom gorom, tako da je bilo nekih čudnih scena tamo. Bilo je to najlepših 5 dana snimanja tokom 56 snimajućih dana ovog filma. Mi želimo samo da na sebi svojstven način napravimo film koji će bude svedočanstvo našeg otkrića Miroslavljevog evanđelja. Mislim da je to jedno delo koje će u mojoj ličnoj karijeri zauzeti jedno visoko mesto, možda čak i prvo. Kada smo došli do finalnog proizvoda, znači do filma koji je imao i početak i kraj, shvatio sam da smo uradili nešto što zaista ima smisla i što ostavlja nešto iza sebe. Mislim da smo ipak napravili jedan veliki pomak uopšte u razmišljanju o dokumentarnom filmu. Tako da mi je drago da sam član te ekipe i ovo je nešto najlepše možda što sam u životu uradio. On je bio film po knjizi, pošto se filmovi uglavnom snimaju po knjigama. Ovo je bio film o knjizi i knjiga je bila naš glavni junak. Vidjet ćete film, prosudite sami. Da li je taj junak bio na pravom zadatku i na pravom mestu. Čini se da je povremeno, samo uz Božju pomoć, Miroslavljevo evanđelje uspevalo da izbjegne sudbinu bezbrojnih, ukradenih, spaljenih ili na drugi način oštećenih srpskih i svetskih dragocenosti.